super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Lakše od igre. Nema šanse. Imam. Šta si onda uradila? Jedino što sam mogla. Nema šanse. Imam. Ej, strava si. Wow. Clover, šta ti je? Da, jesi li dobro? Više nego dobro. Zaljubila sam se. Fuj, Zarurika. Morat ćemo da joj nabavimo povez za oči. Zdravo, Rik. Drago mi je što te vidim. Zdravo, Clover. Kako bi volao da me odvezeš kući? A ne mogu, moram u tržni centar. Ej, lepa ti je suknja. Gde si je kupila? Moram mlađoj sestri da kupim poklon za rođendan. Mlađoj sestri? Kladim se da ona nikada ne bi nosila ovako nešto. Ne bi ni moja mama. Možda bi samo trebalo da budeš ono što jesi. Ono što jesam? Hej, Rik ide u 4. razred. Navikao je na prefinjene žene. Da, ali ako te neko ne voli onakvu kakva si... Devojke, mi smo špijunke. Posao nam je da se lako menjamo. Devojke, imamo problem svetskih razmera. Vitalni članovi društva ne rade svoj posao. Samo ih zanimaju igračke. Igračke? Šališ se? Nažalost, veoma sam ozbiljan. Wow. Ovaj haos će se pretvoriti u potpuni užas ako ga ne sasečemo u korenu. Dakle, vaš zadatak je da se prerušite u kupce. Konačno, zadatak koji mi leži. Ovog momenta je u toku sajam igračaka na Tajvanu. Možda ćete tamo pronaći trag koji se krije iza ove bizarne pojave. A sada sprave za vas. Magnetni kaiš. Malo je kiči za mene. NZP, u stvari naprava za praćenje. Aktivira se uz pomoć komunikatora. Infracrvene naočare sa toplotnim senzorima. Pribor za nokte sa instant lepljivim prstima i laserskom turpijom. Ima li u boji trule višnje? I električno plavu. Savršeno! I na kraju narukvica koja ispaljuje perle. Pažljivo sa njom, projekat još nije dovršen. Uzgred, sviđa mi se tvoj novi imidž, Clover. Vrlo prefinjeno. I moja mama ima takvo odelo. Koliko igračaka, baš je strava. Cool. Dedinjasto. Jeste li videli kakvu divnu liniju proizvoda ima Vladimir Kozirev? Da. Kozirev ima fantastične igračke na svom štandu. Bar znamo dakle da počnemo. Rekla bih da smo definitivno na pravom mestu. Dobrodošli na štand Vladimira Kozireva, devojke. Hvala,
čule smo da je pomama za vašim igračkama. Moja koleginica hoće da kaže da smo primetile pozitivnu reakciju na vašu liniju igračaka. Da, prava pomama. Ja nikad nisam čula za Vladimira Kozireva. Da li su njegove igračke u radnjama? Ne, mi smo potpuno nova kompanija. Stvarno, niko se još nije igrao sa njima. Ovo je naš veliki debi. A, tako znači. Zašto ne uzmete neke? Wow. Izvolite, probajte. Odmah ćete osjetiti njihovu draž. Ozbiljno. Možda kasnije, sad moramo da telefoniramo. Zdravo, devojke. Kako je na sajmu igračaka? Šaljemo ti uzorke, oni su iz fabrike igračaka Vladimira Kozireva. Predstavnik je rekao da je kompanija nova, ali pakovanje je prastaro iz 70-ih. I ne samo to, sve igračke na snimcima su iz njihove linije proizvoda. Bravo, devojke. Javit ću vam šta sam otkrio. Da prođemo još jednom zadatak dok čekamo da se Jerry javi. I još bolje, da prođemo kako ću da zadivim Rika dok smo zarobljene na glupom Tajvanu. Tajvan nije glup, Clover. Egzotičan je i zanimljiv. Odličan pristup! Zašto se ja toga nisam setila? Zdravo, Rik, ovde je Clover. Ništa posebno. Zovem te se egzotičnog i zanimljivog Tajvana. To je bilo brzo. Jerry kaže da nigde nema podataka u kompaniji Vladimira Kozireva. Neko je morao da proizvede te igračke. Sam, jesi li dobro? Rik, zvaću te kasnije. Kao da si 6. razred. Da, Sam, i prekini! Nateraj me! Ostavi me na miru! Učini nešto, Clover! Nateraj da prestane da se ponaša kao dete! Znaš da ti ja ličim na njenu mamu? Pa, u toj odeći. Prekini! Odmah ili ćeš da letiš u sobu! Bolje bi bilo da kažemo Jerryu za ovo. Zdravo, Jerry! Gledajte, pa to je Clover! Taši, tanana! Sad je Clover sana! O ne, zar i Jerry? Moramo da otkrijemo šta je sa tim igračkama pre nego što Jerry, Sam i svi ostali ne pošašave zauvek. Iste stvari smo videle i prošli put. Igračke. Lajavko! O, Megatronski akcioni heroj! Misica! Mamina lutka! Imaju maminu lutku! Hej, i moja mama je imala takvu, mala Ann. Pričala mi je da je to bila super igračka. Zašto? Čak i ne svetli. Da vidimo koji je proizveo. Mala Ann? Hej! Bežite! Uljezi su krenuli prema uličici. Rešite ih se. Zauvek. Ne bih rekla da je ovo odbor za doček.
električna plava je super. Lepljivi prsti! Tako je. Ovo je sigurno izveštaj o Maloj N. Proizvedena je 1974. Fabrika igračaka Mala N u Rusiji. Nekoliko godina kasnije su prekinuli proizvodnju. Zar nisi rekla da je pakovanje proizvoda Vladimira Kozireva iz 70-ih? Proveri ko je bio vlasnik fabrike Mala N. Vladimir Kozirev? Naravno, to je ista osoba. I dalje koristi staru fabriku da pravi nove igračke. Barem znamo kuda ćemo. Ovo je previše obezbeđenja za fabriku igračaka. Moramo nekako da uđemo. O, gledajte! Ja hoću... Da! Šta je to? Sam, stani! Sam! Mama ništa nije rekla. Mama je rekla da staneš, Sam. Ko je ovo stavio ovde? One su za sledeću isporuku. Rodnim, pomozi mi da ih unesem. A? Ova lutka je neispravna. Baci je. Uzmi još 2 za sledeću isporuku. Cool. Kažu da je Sam ovde. Ovo je veliko skoro kao tvoj orman. Sam, brzo beži odatle! Mama kaže da pobegneš odatle! Baš je bilo super! Čekaj, još možemo da se igramo? Pitam se zašto ne zatvaraju kutije? Ide da ih pitam? Imam bolju ideju. Hajde da igramo na slovo. Ma da, kao da to ne radimo svaki dan. Prvo ja. Na slovo, recimo... K. Kompjuter. Baš si dobra. Kladim se da taj zrak tera sve da se ponašaju kao deca. Moramo da otkrijemo gde je kompjuterski čip i da ga reprogramiramo. Ne mogu da uđem u sistem. Lozinka je obično nešto očigledno, jer misli da niko to neće da proba. Naprimer, igračke. U redu. Mala N. Očigledno ne zna pravila. Šta ćemo sad? Dobra ideja. Bar će da ih uspori dok mi... Imamo uljeze! Probajte ovo! Bežite! Ko poslednji magarac?
Osveta, naravno. Djeca koje su nekad obožavala moju malu N sada su porasla i zaboravila tu radost. Zanimaju ih samo supersonične sprave glupe elektronske igračke. Čoveče, mislim da je mislila na tvoju odeću. Baš tako. A što se te osvete tiče, to neće vratiti malo N. Naravno da hoće. Odrasli širom sveta bit će primorani da se sete radosti koje mi je pružila. Čim ih budem vratio u decu koja su nekad bila. Molim te, mogu li ja sa tobom, molim te? Zašto i vas dve ne možete da budete takve? Za mnom, mala moja. Ne, Sam! Mama kaže ne! Nećeš se izvući sa tim! Kad malo bolje razmisli, možda i hoće. Ako nas oni zraci pogode, završit ćemo kao nezrela deca. Rick nikada neće upoznati moje čari. Hej, nisam ja kriva! Gurni me! Gdje su nestala? Hej, mališa! Daću ti lizalicu ako me odvežeš. Dobro. Ni traga od Vladimirovih zanki. Signal! Sam je pravo ispred nas! Izbacio ju je! Moramo da je uhvatimo! Idemo na supersoničnu! Prešao nas je, to je samo lutka! Gledaj! Njegove lutke više ne pretvaraju ljude u decu. Sad ih koristi kao zlu vojsku. Zakasnile smo. Možda nismo. Do čega je Vladimiru stalo najviše na svetu? Do frizure? Do male N, njegove dike i ponosa. Pobedit ćemo ga u njegovoj igri. Ne kapiram. Stari dobri preokretko. Misliš lajavko? Probaj da me pratiš. Stavimo čip iz lajavka u malu N. Toliko je očigledno da nikada neće posumnjati. Zakačila sam se! Hej, ne budi nevaljao! Moja mala N. Ovo je posljednja, Vlado. Ako letim ja, leti i ona. Hej! Moja mala N. Šta bi voljela da radiš danas, moja N? Vladimire, moraš natrag u fabriku da sve ispraviš. Ne želim, hoću da se igram. S mesta da si to uradio ili ćeš biti kažnjen. Vladimir je u nevolji, nevolji. U redu. Nema šanse. Ima! Clover, stvarno sam se ponašala kao dete? Samo mrvicu više nego obično. Wow. Ćao, Rick. Imam 2 karte za operu. Hoćeš sa mnom? Operu? Clover, šta ti se dogodilo? Sad ličiš na moju mamu. Hej, Rick! Idemo večeras na vašar. Važi? Naravno, Mandy. Super si se obukla za roditeljski. Izvinite, profesorka, znate gde je kancelarija sekretara škole?
Zreo je tako bez veze.